Ma kažem, ne bih komentarisao uopšte ta dva penala, zašto nisam bio ja, možda bi ja promašio penal da sam šutirao, sigurno da su oboje htjeli da postignu gol i nisu ih izveli kako treba, golman je odbranio i sigurno da je njima najteže i ja kao kapitan i cijela ekipa stojim iza njih i nema veze, nek su promašili penal, kažem, njima je najteže, nadam se da će brzo to zaboraviti. Pa mislim da smo loše ušli u utakmicu, branili smo se na početku, Partizan ima dosta šansi, dali gol i mi smo tek počeli da igramo dobro posle gola i spustili loptu, stvorili par šansi, imali dva penala što mislim zasluženo oba penala, nismo iskoristili dva penala i samim tim ne može se pobediti derbi ako se promaše dva penala u poluvremenu. Pa sigurno da je jako bitan gol i sigurno da ta 3 boda su velika prednost, da se ne lažemo, ali jeste teže nego što bi bilo da smo odigrali nerešeno ili pobedili, ali kažem, sledeće utakmice igramo kod kuće protiv Rada, treba se okrenemo tome i da razmišljamo kako da pobedimo to.